Znači, priča je o Sanji koja je uspešan HR direktor, uspešna HR direktorka, koja ovde na lokalu u Srbiji vlada situacijom kompletno, sve zna. Znači, zna kako dobije podršku generalnog direktora, šta treba direktorima sektora, šta treba zaposlenima, kako sa kim komunicirati. I zahvaljujući tome, ona se izbori da dobije regionalnu ulogu i sada ima još 4 teritorije pored Srbije koje treba da pokrije. I nekih 6 meseci nakon što je promovisana, ona mi kaže, ti se sada osjećam kao riba na suvom. Dok za neke stvari koje sam rutinski ovde rešavala, odluke koje su bile potpuno rutinske, mi sada su mi potrebni dani. Ovde u Srbiji inicijative koje hoću da negde promovišem, proguram, o njima se dogovorim kroz neformalnu komunikaciju, eventualno nešto još se napiše da postoji čisto pisani neki trag, međutim tamo sad u tim novim zemljama moram da pravim detaljan business case, moram da pravim prezentaciju da bih odbranila taj business case, znači sve to mnogo dugo traje. Dok u Srbiji znam ko su konsultanti, advokati za radno pravo, ko je kakav, ko oko čega može da mi pomogne, ili ako je neka nova tema, ja u 2 razgovora telefonska saznam koja je prava adresa, tamo niti znam ko postoji na tržištu, niti imam ljude od poverenja koje mogu da pitam. Tako da mi sada sve mnogo duže traje. I ona sada shvata suštinski činjenicu da njen uspeh koji je do sada imala ovde nije uspeh koji je postigla zahvaljujući samo svojim znanjima i veštinama, već je uspešna zato što je izgradila jednu mrežu kontakata od poverenja s kojima gradi odnos poverenja i oni u nju i ona u njih. Ono što mi je ona takođe rekla, pošto je u procesu regionalizacija tih nekih visokih pozicija, još nekoliko njenih kolega iz Srbije su dobili regionalne uloge, među njima i jedan koji je postao regionalni direktor prodaje. I kaže, ono što vidim, da pošto se muče na isti način kao što se i ja mučim, oni često, im strategija bude da pojačaju napore da rade sa teritorijom sa kojom već rade. Recimo regionalni projekat pojačava pritisak na prodaju u Srbiji prosto zato što kroz to pokušava da kompenzuje negde regionalne rezultate ili barem na početku i zato što se prosto tu najsigurnije osjeća i zna kako da postigne rezultate. Tako da je to nekako strategija koju on sada prihvata, iako je jasno da ta strategija neće biti uspešna na neki duži rok. Tako da je u tom smislu važno da negde spomenem da postoje različiti domeni znanja koje mi možemo da pokrijemo kroz HR, kroz L&D koje dajemo svojim zaposlenima da bi oni bili uspešni u poslu. Prvi domen je domen koji se na engleskom zove know what, znači udžbeničko znanje, poznavanje činjenica i teorijskih modela. Drugi tip znanja je know-how, znači kako sada mi te činjenice i modele da primenimo u praksi i to je ono što mi rutinski pokrivamo kroz L&D. Međutim, postoji takozvani treći domen znanja, to je know-who i koji se zapravo zasniva na toj mreži nekih kontakata od poverenja koji nama pomažu da ostvarimo uspeh u poslu, kao što smo sad videli na primeru Sanje i njenih kolega koji su postali negde regionalni direktori.